Posle duže pauze nakon objavljivanja knjige, kratkih priča i poezije Sve te prevrtalice, multimedijalni umetnik iz Pirota Milan Manić Ujka predstavio se Piroćancima svojom zbirkom poezije Sumpor. Sumpor je moja zbirka pesama, ona je sastavljena od 7 ciklusa, uglavnom je socijalna poezija u pitanju, međutim ja sam shodno svojim interesovanjima išao i šire, ja sam se bavio i ljubavnom poezijom i na neki način sam se zahvalio prirodi, onda ekološko osvešćivanje i imam i haiku ciklus. Nameće se pitanje, otkud naziv Sumpor? Sada sam takođe hteo nešto neobično da bude, nešto što možda podsjeća na hemiju ili podsjeća na nešto, na neki element koji on je biološki vrlo značajan, on je biogeni element, ulazi u sastav živih tkiva i tako da kažem i tela, međutim on ima neko svoje šire značenje, da se nešto sumporiše, da se nešto pročisti, da se nešto katarzički deluje, možda u društvu, možda mi sami, ako hoćemo da idemo napred. Zbirka poezije Sumpor je obogaćena i Manićevim radovima u oblasti vizuelne umetnosti. Ja sam u početku hteo da bude samo poezija, da ničim ne opteretim dodatno, međutim onda sam razmislio, ipak sam ja i vizuelni umetnik, zašto ne bih dodatno dopunio ilustracijama, malo oplemenio, obogatio knjigu, tako da pokažem još jedan deo svoje ličnosti. Inače, ja sam digitalni umetnik, član sam Udruženja likovnih umetnika Srbije pri sekciji proširenih medija. Tako da to nije baš primenjeno, nego je nešto malo širi aspekt. Iako je prava provala oblaka uticala na posetu, možda se baš i kiša uklopila u snažne socijalne i ljubavne poruke o pročišćenju Milana Manića Ujke. On je i pored svega što proživljavamo ova teška vremena i dalje pun energije i inspiracije. Najavio je da uveliko priprema i novu zbirku kratkih priča.